Aleksandra Subotić juče je diskvalifikovana iz realitija Zadruga 2 jer je fizički nasrnula na Minu Vrbaški. Naime, Aleksandra je Minu na najradosniji hrišćanski praznik Božić udarila sve snage po licu i izazvala opštu pometnju u realitiju. A zbog ovog postupka osudili su je kako ukućani, tako i gledaoci. Povodom ovog događaja oglasila se i Minina majka Ivana Vrbaški, koju je sve ovo veoma uznemirilo. Ovo je užas, nisam mogla da verujem šta sam videla juče. Sve se odigralo na brzinu i neočekivano, samo sam videla da Mina plače. Najgore je što nisam mogla da pomognem rođenom detetu, došao mi je da prođem kroz televizor. Minuti su mi delovali kao sati, sve mi je delovalo kao večer. Grozno sam se osjećala, nisam tako nešto očekivala, kaže Ivana i dodaje da Aleksandru posle svega žali. Očigledno je da Aleksandra ima neki problem sa mnom. Ja nisam imala sa njom problem, niti sam neko ko se spušta tako nisko. To nije u mom stilu, a posle svega nemam šta da kažem Aleksandri osim da je žalim, jer takve ljude možeš samo da žališ. Aleksandra je rekla da je u zadrugu ušla da zaradi novac za dete, a kada je tako, onda se boriš da ostaneš što duže, da zaradiš, a ne da napraviš problem, rekla je Minina majka i dodala da će njena ćerka verovatno ipak tužiti Aleksandru kada napusti reality. Iako vidim da se Mina premišlja, čula sam da je i Ramona tuži. One imaju na to puno pravo, fizički obračun se kažnjava. Aleksandra je duplo mlađa od mene, govori nekim jezikom koji ja ne razumem. Ja taj rečnik ne razumem, tako da ja toliko nisko ne mogu da padnem, a ona ne može nikada da se mentalno uzdigne na moj nivo. Ja joj želim svu sreću i da nešto uradi od svog života, kaže Ivana i dodaje da je zgranuta zbog Karađorđevih pretnji Mini Vrbaški. Meni to nije normalno, ali ja na to gledam tako što su oni tamo na sve spremni i dupe bi dali da izađu 5 minuta na televiziji. Žalim ih što rade takve stvari zarad malo slave. Minina majka smatra da će Aleksandri nakon svega najveća kazna biti to što će u narednom periodu biti bez Davida i gledati kako se njegovo ponašanje prema ukoćankama naglo menja. Aleksandra je u reality ušla zbog jedne stvari, a sada je ostala bez ičega. Nije dobila pokloni za novu godinu, otac je se tamo skinuo, to nije ni smešno, to je žalosno. Najgora kazna biće je to što su Mina i David u dobrim odnosima, a tek će biti. David će sada biti sa svima dobar drug, pa tako i sa Minom. Biće on sada sa svim devojkama super. On jednog trenutka nije pokazao da je loš, samo je malo bio pod Aleksandrinim uticajem, a nju će tek sada sve ovo da poremeti, tvrdi Ivana Vrbaški.